Dobar dan, divni ljudi. Vreme inspiracije je najbolje vreme za nastavak našeg druženja na mom YouTube kanalu Lea Šćekić. Nju, inspiraciju, uvek bezuslovno pratim i svaki moj video nastao je iz iste. A ovaj put impuls za inspiraciju dala je moja poznanica iz Makedonije, žena koju sam slučajno upoznala na moru. A kako ja znam da nijedan susret nije slučajan, ja se nadam da će tebi, draga moja, a i mnogima koja ova tema dotiče, ovaj video pomoći. Naime, u pitanju je želja, drage moje Elene, da snimim video o strahovima i napadima panike. Ono što je jako bitno za ovu temu je znati kakva ličnost je podložna da joj se desi napad panike. Ironično, ali to su gotovo uvek jako inteligentne osobe, osobe koje imaju analitičan um i koje su generalno nastrojene da u svaku temu prodru duboko i da je razumeju. Pored toga, to su osobe koje su takozvani control freakovi, osobe koje žele da imaju kontrolu nad situacijama, da drže konce u svojim rukama, da su one uvek tu da odreaguju pravovremeno i smatraju to donekli svojom obavezom. Treća stvar, kao predispozicija da se desi napad panike, je prenapregnutost u svakom smislu. Obično se dešava da je osoba jako dugo u jakom tempu života, u smislu da radi, trči, juri, gaji decu, suočava se sa stresom na poslu, možda ima problema u porodičnom životu. Dakle, osoba ide nekim smerom koji se očekuje od nje, ima unutrašnji otpor tome, jer zna da treba da se suoči svojim emocijama, da zastane i da uradi onako kako bi ona želela, ali ipak reaguje u skladu sa mišljenjima drugih, potrebama drugih, govori ono što ne misli zaista i izdržava taj tempo jer misli da mora. Šta se dešava u jednom trenutku? Organizam ne može više to da podnese i organizam poručuje stop. Dešava se napad panike, organizam na neki način daje poruku gubitka kontrole. Dešava se ubrzan puls, simptomi gušenja. Imate utisak da dobijate infarkt ili moždani udar i gubite tlo pod nogama. Zašto se to dešava? Konačno je došao dan, srećan dan, da organizam poručuje stani, ovako kako živiš, ne živiš u skladu sa sobom i tako dalje, ne možeš više. U tom trenutku, nažalost, dešava se sledeća stvar. Taj isti inteligentni analitični um kreće u začarani krug zato što sada smatra da ima neku bolest. I onda kreće guglanje na osnovu tih simptoma, ubrzan puls, gušenje, gubitak tla pod nogama i nailazi se da je to obavezno srčani problemi, moždani udar, potencijalni kancer. I osoba se naravno jako uplaši, a dobije takve informacije upravo jer je na vibraciji straha i onda dobija listing informacija koje samo to još više podhranjuju. I osoba ulazi u još veći začarani krug, strah još više narasta i tek sad je u problemu. Onda obično kreće po lekarima, istražuje simptome, pregleda srce, snimam glavu i tako dalje. I kad se pokazuje da je sve to u redu, osoba konačno dolazi u situaciju da se suoči sa tim. E, kada prvi put osoba u trenutku napada panike uspe da ga skroz proživi, da mu se prepusti i da kaže ok, ako treba da umrem, ma neka umre. Umiranje je svakako neminovno u životu, to je zapravo samo jedan prelaz. Hajde, ako baš treba sada da bude, neka bude sada. I pustite taj napad panike, taj strah, da u potpunosti prođe kroz svaku ćeliju vašeg tela. I kada vidite da ste preživeli, tada ste pobedili. Jer ste dobili život mnogo puniji, mnogo življi nego pre toga.
I tako je sa svakim strahom. Kad se suočite sa vašim najvećim strahovima, vama to izgleda kao umiranje, jer ste pre toga smatrali da ako to i to doživite, vi ćete umreti. Ako uđete u lift, umrećete. Ako uđete u avion, umrećete. I svaki put kada ste se suočili i preživeli, vi ste dobili život sa većom punoćom. Život gdje vam nije problem da odete na drugi kontinent, život gdje vam nije problem da idete liftom, jer onda možete da se krećete i po zgradama od 50 spratova, 100 spratova. Dakle, dobijate puniji život, živite kroz više proreza u više dimenzije. Strah i neprijatna emocija ne može se izbeći. Iz mog iskustva 100% sam sigurna da ne može. Samo će doći u još jačem obliku. Svaki strah i neprijatnu emociju možete samo da proživite. Da proživite i da je preživite i da ste zbog toga bogatiji. Ono što je jedan primjer straha, to je recimo klasično uverenje da je vožnja automobilom bezbednija jer smo mi na kopnu, a vožnja avionom nebezbednija. I sad pogledajte tu ironiju. Vi mislite da ako ste na kopnu, čujete da motor recimo automobila ne radi dobro, stanete sa strane, to popravite i krenete kad je sve ok, da ste time izbjegli sve potencijalne nevolje u saobraćaju automobilskom. A kada ste u avionu, smatrate ako sad motor ne radi dobro, gotovo je, pad i kraj. Dakle, stvarno, mi imamo utisak da nam je veća kontrola na kopnu, a manja na nebu. Međutim, koliko ljudi se svakodnevno vozi avionima i menja po nekoliko aviona? Ti ljudi žive u uverenju da je njima na nebu sasvim bezbedno. Koliko ljudi bira kopno kao izbor za prevoz i za kretanje, a statistika nam upravo govori suprotno. Mnogo veći broj saobraćajnih nesreća je na kopnu nego u avionskom prevozu. Ta ironija, ta kontradikcija je zapravo poruka za nas. Sve je u skladu s našim uverenjem. Ako verujemo da smo bezbedni na nebu, bit ćemo bezbedni tamo. Ako verujemo da smo bezbedni na kopnu, bit ćemo tu. Ali to nije pitanje kontrole. E upravo tako i napad panike osobi u trenutku dok se dešava govori: evo ti sad situacija da nemaš kontrolu, pa ćeš vidjeti da možeš da preživiš. Osoba koja prevaziđe napade panike, a prevaziđe ih upravo ovako kako sam rekla, pustite da jednom umrete. I što više puta umrete za vaše strahove u životu, vi ćete živjeti puniji, za toliko puniji život. Dakle, osoba koja se suočila i prevazišla napad panike automatski postaje osoba koja je sposobnija da se u svom životu suoči sa brojnim drugim izazovima. Mi se obično nečeg bojimo jer nas je neko ubedio u to. A druga opcija je opet strah od mišljenja drugih. Šta će drugi reći ako ja uradim ovako, šta će drugi reći ako ja uradim onako, i to je obično osnova svih strahova. Kada jednom budete vi u nekoj situaciji, ma koliko ona bila čudna drugima, bit ćete sposobni da budete vi i u svakoj narednoj situaciji. To će vas osloboditi i dobit ćete život u punoći. A druga stvar, baš zbog tih drugih vi radite nešto što vama ne odgovara i imate teskobu u sebi. Mislite li zaista da vi tako teskobni ikome doprinosite i koga činite srećnim? Ne. A kada prevaziđete vaše strahove i počnete da živite u skladu sa sobom i sa svojim potrebama, vi vibrirate visoko, vi vibrirate jednim zadovoljstvom, jednom srećom, jednim mirom i harmonijom. I onda ste jako dobri zapravo za svoju okolinu. Tek tada možete toj okolini da pomognete, da ih usrećite. I znate da baš s mirom u sebi i radošću u sebi doprinosite i tom istom svetu. Zato znajte da je znanje suprotnost strahu. Ali kako se stiče znanje o životu i životna mudrost? Upravo i samo i jedino tako što se suočite sa strahom. Suočavanje sa strahom izvaja znanje. I onda živite sa znanjem i životnom mudrošću jedan obogaćen život. I znate da ste živjeli punim plućima.
Ne kaže se za džabe da osoba koja živi u strahu živi samo pola života. Isto tako vezano za vaše snove i planove, da ako ih se ne bojite, da onda to nisu pravi snovi i planove. Za velike stvari uvek postoji doza rizika i doza straha, ali se suočimo s njima i kad ih prevaziđemo, mi kao biće imamo novu dimenziju i sposobni smo da novu dimenziju stvaramo i u drugima. Zato verujte u sebe, pustite i umrite za vaše strahove da biste oživeli za životne mogućnosti. Do nekog narednog videa, ljubim vas i veliki pozdrav od mene.